Balkanska zvezda Natalije, bez koje ne može da prođe ni jedna pesma. Jao. Kad kažemo u provodu, hoćemo krenemo da nabrajamo. Jeste. Ajmo da nabrajamo. Korak do dna, to je moja. Tvoja je koja? Volim te. Ah, tugo, tugo odnela te voda. Baltik? Gradske priče. Od naše gore, gradske priče. Volim te. Šta svirate vi često njeno? Baltik, evo, Johnny. Nije veter, nije kiša, nije omara. Čarobno. Ali u naš studio upravo dolazi kraljica noćnih provoda, ona koju Beograd voli i sinoć je to pokazao. Elma Sinanović. Tam, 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 Elma. I sad, tarara. Ko je zadovoljstvo ugostiti Elmu? Dobar dan, dobro mi došli. Uvijek, ja ću da vas poljubim. Dobro mi došli, konačno. Hvala, bolje vas našla. Ja ću onda posle za kraj, Elma. Eto, znači, mi smo se svima hvalili da dolazi Elma Sinanović. Jesmo. I niko nam nije verova. Boga mi smo se ja hvalila svima da idem na K1. Sad sam objavila na storiju, sve. Mi smo i žurku pravili i stvarno smo krenuli i kada smo razgovarali da se dogovaramo o kojoj emisiji, rekli smo toliko stvari tu ima i toliko ima tih pesama. Sada kažemo, novi album, nastupate užurbano. Kako sada ovo vreme izgleda za vas? Pretpostavljam da su najveće obaveze oko novog albuma i da je to nešto sada čini najpresniju. Promovišemo i ono bukvalno malo emisije, televizije, a dosta i radim. Pa sam neispavana sam, uglavnom. Ne vidi se ništa. Jel da? Ništa se ne vidi, samo možemo samo nastaviti dalje razgovor ovako. I mi nismo ništa bolji, pogotovo kad dođe vikend. Mi smo kao pevači, radimo vikendom non stop, tako da potpuno razumem. Kako je bilo sinoć? Odlično. Mogu da zamislim. Kao i uvek. A u čemu je tajna Beograda i Elme Sinanović? Ste bili u Beogradu sinoć? Svakako. U čemu je tajna između ove naše publike i vas? Koja je to ljubav? Pa ne znam. Kažu da je to posebna energija. Vole me, voli mene, moja publika svuda. Beograd svakako i jako mi je drago zbog toga. Mislim, svaki pevač je svakako najponosniji na tu svoju publiku. Ja volim da mislim, da tvrdim da je moja publika ogromna i da je stvarno na cijelom Balkanu. Ja gde god odem, super me prime. Nekako su mi se i zaželeli, ne znam. A i to je to njeno veličanstvo pesma, ja bih rekao. Evo, 18 godina je prošla od albuma Gradske priče. 5 od albuma, ništa lično. Ona punoletna, rekao, ja nisam donela tortu, trebale da donesem tortu. Da proslavimo to punoletno. Ima, da vas pitam, kako je izgledao taj proces povratka u muzički studio, taj ceo proces rada na stvaranju albuma? Pitao sam i gošće koje su nam bile, generalno se muzika promenila, promenio se život. Jeste. Jeste se promenila muzika, sad su neka druga vremena i malo je to nekako sve otišlo u nekom drugom smeru. Nemam ništa protiv, ali nekako mi nije baš ni drago. Rogovi, moji geni. Zapravo, šta je zapravo favorit? Crno-bele ruže. Jao, balada moje. Toliko je, moram da krenem, da je malo forsiram. Imam jednu prelepu baladu, ali nikako da je... Kada pričamo o muzici i kada pričamo o muzici u živo, to nekad mogu da budu dve različite priče uopšte, ali ajde da se nekako osvrnemo na tu muziku u živo. Evo, sinoć, pretpostavljam, ja se nekako vraćam na taj utisak koji je kao najsvežiji. Šta je ono što vidite kod publike? Ja sam večeras u Tarapani, tek ću da vidim ja šta je kod publike. Ima Natalija, ja sam čuo s tri sinoć u Makedoniji bili, ja vidim Natalija Beograd, Korku. Ajde, neću da sad ovo. Večeras Tarapana i Tarapana će biti puna koliko čujem i bit će ludnica i jedva čekam. Je li ima mesto za nas dvoje? Samo idemo svi tamo backstage da proslavimo punoletstvo. Tako je, kad već nismo u studiju. Eto punoletstvo, koliko se zapravo brojevima vodite i koliko sada statistiku vodite kada gledamo YouTube, preglede i da li je to danas zapravo pokazatelj? U vaše vreme su ranije bili tiraži. Kada su se veliki hitovi stvarali, bili su tiraži. Znaš koliko mene zanimaju brojke? Danas kažem pregledi, to se kupuju. Ne, brojke uopšte ne zanimaju, ja nikad... Evo, kunem vam se da ja nisam ušla na YouTube da vidim koliko imam pregleda, sigurno zadnjih meseci i po dana, možda dva. Mene brojke ne zanimaju zato što se to sve kupuje. I ja ne želim da ja sad tu neke... Ja mogu to, to nije mnogo, nije to što ni skupo. Daš neku siću i onda si kao ti slu... Ne, to je... Nije to pametno baš da se radi. Šta treba, dođem ovdje da se hvalim kako me najviše Indijaca gleda i Kineza, šta, jel su to oni moja publika? Kako kažu, lažem samog sebe. Lažem samog sebe, pa onda lažem i drugi. Ne znamo ni da pročitamo ko je ono stavio lajk, ono otprilike, kao gledam. Ja gledam, moje gradske priče su, ja sam izdala dobro, u to vreme kad su izdate gradske priče, stvarno to bila cifra, na primjer, 22-23 miliona, jer tad nije bio toliko YouTube. Tako i popularan. Da,
Ali ove cifre, 100 miliona, 500 miliona, ma dajte, molim vas, koga lažu ljudi. A onda dođete u diskoteku, tu pesmu ne čujete. Ajmo mi da pričamo o onim pesmama koje čujemo u diskotekama, upravo jednu od njih i čujemo. Elma, 94. godina bila je davno. I ta pesma Elma je nekako... Pa da, bilo je davno. I sljedeće godine, inače, slavite tri decenije postojanja na muzičkoj sceni, samo da vas podsjetim. Da, da, tri decenije. Moramo neku arenu, nešto moramo da... I sada, ta Elma pesma je zaista napravila svoj profesionalni put, izgradila i vas. Kako biste vi opisali ovih 29 godina? Pa turbulentne, lepe, dešavanja puno, mnogo lepih pesama, lepih stvari koje su mi se desile u životu i nekih tužnih stvari. U principu, život. Život. Mm-hmm. Da. Život. Koliko je zapravo taj život inspiracija vama da te teške stvari možda i opevate kroz pesme da nekako prenesete publici svoje osjećanje. Niste neko ko je medijski koristio svaku priliku da govori o svojim teškim životnim trenucima, ali zapravo verujem da ste jedan od onih osoba koja će možda i kroz svoju muziku zapravo pokazati kako se osjeća. I reći, to je nekako i najkulturnije u današnje vreme, rekao. Pa jest, svakako. Kroz muziku može dosta toga da se izrazi i da se kaže. I jeste bilo tih nekih i tužnih stvari i momenata, ali ja nekako ne znam. Mislim, život je to, dešavaju se i ovakve i onakve stvari, i lepe i ružne, i tužne, svakako. I mislim da čovjek treba samo da ostane dostojanstven i da... I kad su najgore te stvari, kad se dešavaju te neke najlošije, i da nekako bude dostojanstven i da stoički to sve podnese i vreme. Prođe vreme i neke stvari se zaborave, ali... Da nosi sreću i tugu ali sa sobom. Ali ostane to u vama, to nešto što ovaj... Morate da naučite da živite sa tim, tako kažu psiholozi. Pa na neki Valjda. Način. Da. Koliko nam je lepa, gošće. Ja iskreno gledam se vreme u vas. Ja se izvinjam, možda je neprijatno kao zato što prvi put vidimo Elmu živu, pa sad razmišljam kao kad ću da kažem. Pa meni je fascinantno, to ne znam koliko puta ponavljam se stalno, ali meni nisu dali živi da ja snimim ovu pesmu. Zašto? Pa tako kao nešto, kao ja mi nije bila im nešto sad u studiju. Ajde da spominjem imena i to. Došli su do toga da ubede mog muža da kao mnogo joj avangardan CD, šta će ova pesma sad tu, ona nekako dođe kao neki baš narodnjak. Eto, smo uradili gradski, pa smo uradili depresiju. Da. I onda meni moj muž, ajde nemoj da je snimiš, pa nekaj. I onda sam se ja tako naljutila, kažem, ja moćeš ti da... Ajde ti odemo kući. Ajde, reko, lepo im tamo reci da se ta pesma snimi i to toliko. I naravno da je on malo sam da zapretim, bukvalno je, kažem, neću, ja sam pesmu uzela, želim da je snimim i nekako mi je, sva mi je, ja sam to. Je li bilo tih osjećaja posle za neku sličnu situaciju? Uvek je meni to. Ja bukvalno sve moje najveće hitove sam ja pronašla. Nisu im meni nudili, ne, nikad meni niko nije ponudio hit. Kao imam sad pesmu za tebe, ajde, nego ja nađem neku pesmu koja se meni tako svidi, melodija, muzika, nazovem naravno mog tekstopisca i onda krenemo da... Da pravimo tekst, pa onda jedna ruka tekste, pa druga. Nikad nisam išla na tu foru, odem kod nekog, pa mi ono kao sad recimo, dešavalo se recimo da čujem ono pevača, uradim tako tekstopisac pesmu i kao, kad žele da nešto promene, neku reč, možda kao, to je urađeno, ja to ne bih menjao, oni inače su svi tako malo tekstopisti, ne daju oni to da se ima neko meš. Ja sam imala sreću da Aleksandar Marijan radi za mene tekstove i on je nekako... Stalno smo bili u kontaktu i više smo se nekako i družili i sve i nekako smo kroz to uradili stvarno te najbolje pesme. Nekad bi radili po 3-4 puta. Prva ruka, druga ruka teksta, treća, pa tek ona četvrta dođe na ovaj. Nekad bi se desilo i da se posvađamo. I onda kad se posvađamo, ja i Aleksandar, a Hulija kaže, evo završen je CD, gotovo je CD, gotovo je da. Kad smo kod Hulije, moram da vas pitam, rekli ste negdje u jednom intervju, Hulija i ja smo potpuno opozitne, majka i čerka, potpuno opozitne. Da, totalno. Voleli biste da nekako se profesionalno... Imamo isto boju glasa, samo toliko. Kažu da fantastično peva. Ali ona talenat. Da, da. Jeste, imamo bukvalno isto boju glasa, kad pozovete na telefon, ne znate ko vam se javlja. Stvarno? Da, da. Uvijek nas pomešaju. Nema ambicija. Kad ovako govorimo, kad pričamo, kad ako je neko u drugoj prostoriji, ne zna ko priča. S tim da Hulija malo više viče da govori, tako da znaju da je Hulija. Znači opozitna mami, svakako. Ljudi će se ga čuva. Hoće li se otisnuti profesionalno u muzičke vode? Imala je primjer u kući kako zapravo ta scena i muzički svet izgleda. Pa ja nekako, ona voli mnogo da peva i zaista je talenat. Ali ona nekako su još, ne znam, razmišlja se. I kad ja kažem što ti... Pa kao ja bih volila da je to nešto ovako, pa da je onako, pa da... I onda kao, znam ja što me čeka. Ureku, šta te čeka, ne čeka ti ništa, pevaćeš koji mamaš da peva, ja sam, hvala Bogu, u životu
što se tiče ti stvari zaista nekako i zadovoljna. Odlično sam prošla, nema šta. Jasne, da. Ne sumnjam da bi ona još bolje. Ali ona kao sam nešto me čeka i verovatno, ne znam, nije to kod nje još izražena ta želja, ta volja. A nekako je sva na mene. Ja do 30. ja nisam znala. Mene je bukvalno muž ubacio u muziku. Ja nisam ni ono, kad bi me pitali čime ćeš da se baviš, kao završit ću fakultet, bit ću neka tamo profesorka engleskog i to mi je bila želja da završim. A on kao ti ćeš da pevaš. Naravno, udala sam se mlada s 19 godina, tako da... To je bila zaista velika ljubav koja je dugo i trajala i to zapravo govori o tome i suprug je bio i najveća podrška i najveća podrška i najveći vetar u leđa i nekako da nije bilo njega, ne znam da bi se ja bavila muzikom. To si da spitam, ali to je da neka i sudbina, nekako je nešto. On je bio taj koji stalno, ajde sad ćemo ovo, sad ćemo, ajde sad novi CD, ajde sad ovako, onako, ja, samo me onako su me vodili, fortali. Znam da sam u početku, što se tiče tih tekstova i saradnika, nekako nisam mogla baš ni da postignem to što sam ja želela, u smislu da, ajde kao, ponude mi tekst. To se tek posle trećeg CD-a nekako se kod mene izbistrilo sve i onda sam ja krenula da slušam muziku i da tražim i da... To je jako važno. Mislim, apropo Kulije, verovatno će se, morat ćemo još malo da sad... Jer muzičari su dosta subjektivni. Ali se prijavila tako nešto sa možda 17 godina na nemački Voice of Germany. Da, i oni su nju, kad su čuli, oto su mi obezbedili sve da dođe i da... Ja rekao, gde ćeš, ako ideš u školu, devojko? Kako, šta da vama ima veze? On meni će rekao, dete, imam nju jedno, ostaće mi tamo u Nemačkoj. Rekao, ne može. Pa, Elena, zamislite da je učestvala u Voice. To sam ja pobatalila sve. Pa onda bi u Nemačkoj glavna zvezda kao mama isto. Da. Ni to ne bi bilo loše. I onda pišu, pa dođu ovde, pa prate kao vidi. Pa prate ovde. Ono se nešto, ja sećam tog vremena, mislim, ono sam tako nešto, kao ja sam se prijavila, ja kažem, stvarno, pa dobro, nekako. Kažu, oni su me pozvali, rekao, gde? Šta se? Kao idem, kao samo treba da me pustite i da obezbedili su mi tamo sve i naravno ona odlično govori nemački jezik i engleski i peva na engleskom, odlično, znači. Ma odlično, znači sve to bi bilo fenomenalno. Ma vidimo da ćemo mi nju gostiti uskoro ovdje u studiju. I tako su je to, ali ja sam to sve nekako pokvarila, ne znam. Pitali su vas novinari... Još je ja nju... Pitali su vas novinari za taj duet, pretpostavljam negde sam i čuo to pitanje, to kliše pitanje, ali vrlo to može da bude zanimljiv spoj, posebno publici. Nas dve smo uradile duet. Jeste? Da, mi smo snimile duet, duet se zove Hej mama. Baš mi je žao što... Ovo što nisam rekla tamo u režiji da nađe tu pesmu. Ali ne biste mogli da nas razlikujete, misli bi da peva ili Kulija ili Elma. Ako možemo, nađite nam, eto, do kraja razgovora sa Elmom. Da ima, na YouTube-u ima. Hej, mama. Odlična je pesma. Ako ima, da pustimo malo. Nekako je sa... Pa to smo davno nešto, ali izbacila sam to ja nešto na mom YouTube-u. Ja i nemam te pratioce. Znaš da mene cifre ne zanimaju i te brojke. Ja nikad, ja zaista nikad ništa ne radim. Ono u smislu, sad ću da izdam, sad ću da se unovčim. Ne, ja uradim, izbacim. Najmanje se unosim. Od srca. Da, da. E, ali zato smo mi najsrećniji, zato smo uspješni i dobri u tome što radimo. I doći će nam i taj novac nekad na kraju. A nije ni suština u životu. Pa sad, posle mensinih testova, boga mi. Ja sam pokušavala par puta da odradim te testove. Evo, mi smo. Ali nikako ne znam kako da... Baš bih volala da vidim koliko mi IQ. Da ćemo mi kontakt sve i mi se sad malo šalimo na svoj račun, ali kažu da su inteligentni ljudi koji se žale na svoj račun. Želite da vas znači, vi ste na neki način kolege, mogli ste da nam budete i nadređeni, jel' tako? Kako ste bili kao gaz? Ja sam završila novinarstvo. I da li je istina da je vremensku prognozu vodila Emina Jaković na televiziji? Ali mogu da vam kažem da je bila najlepša prognozerka ikada na bilo kojoj televiziji. Šta je s tim Novim Pazarom? Sve lepe žene dolaze. Jesu jako lepe žene iz Pazara. Da, jesu. Emina nam je bila kao bombonica, ali malo je, to nje je bilo malo nešto interesantno, ni ona to radila sa što je, nego tako je to dunulo nešto da... Ja poznajem njenu porodicu, odličnu mamu i da brata, da, i onda ovaj... Emina je takva bila uvek, ali želela je uvek da peva. Sjajno. Pa ja kad bi vam rekla da sam je nekako i ja kod tog Dina Merlina malo tako poslala, da, bilo je tih razgovora, neki pričali su oko gde će, šta će i onda su oni našli nekih crnogorce kompozitora, rekao, ma nemojte bre, vodite dete kod Dina Merlina. I tako ja nekako usput, ja to i onda ljudi me poslušaju, ko ovdje da probamo i to i napravim. U startu napravi to što treba napravi. Rekao, preskoči te stvari, to ne poznate te kompozitore, to idi kod najboljih, uradi najbolje i pokaži što znaš i... Čao, zdravo. I ona je dobar tekstopisac, jako dobro piše tekstove i to je Dino Merlin prepoznao. Mislim, taj duet med je stvarno
fantastičan. Sada generalno ne pominjemo estradu, ali generalno taj povratak na javnu scenu iziskuje i to da se obnavljaju kontakti, da se viđaju neki novi ljudi. Pitali su vas uvek novinari sa kim, jer ste ostali pri tome da negujete te stvari po svaku cenu ili ste zapravo, bogate žene, ne ste zapravo svoj mir sebi obezbedili tako što ne zavisite ni od kakve kafe sa bilo kojom koleginicom? To ne zavisim ja ni od bilo... Ne, tamo to. Pogotovo što sam ja dole u Novom Pazaru, dok dođem do... Mene prođe i da, ja znači stalno sam u kolima i stalno... Ja nemam vremena i da želim da pijem tu kafu, ja nemam vremena za to kafenisanje. Nekako sam zadržala taj neki moj krug prijatelja dole i imam ja i ovde, naravno, da imam prijatelja, ali to je sve... Na nekom, tako nekom... Nije to baš nešto sad previše, niti blisko, tako da kažem. Nisam ni sa kim previše blisko. Ali valjda sam ja i takva po prirodi. Ja ne mogu da se... Da, ali to je posao je sve to. Kako kaže, treba imate li krug ljudi? Jeste, krug ljudi. Koje možemo nabrojiti na prstinu? Jednom ste rekli da ste srećni što možete prave prijatelje da izbrojite na prstinu. Koju pesmu vaši prijatelji najviše vole? Ja, moje balade vole svi. Kad vi izlazite u grad i šta vi naručite u gradu? Nikad. Ja izlazim gradske priče. Eventualno odem na ručak negde, to mi bude sav izlazak. Ništa, to uveče nema izlazaka. Samo se radi. Ali neka sam se i ja pokrenula i da ja nešto malo krenem. Bilo vam je turbulentno kada godine. Bili ste u Americi, snimili ste i spotove. Sada promocija pesama je u jeku. Kakvi su dalje planovi? Zapravo današnji javni posao, rekao bih da ne trpi bilo kakve planove. Ne možemo praviti nikakve dugoročne planove. Ja ne planiram. Nekako ne planiram ništa vezano za to, jer ne možeš da isplaniraš da li će ti pesma biti hit. Možeš samo da se potrudiš, da odradiš dobro, da uradiš dobre spotove, da eto tako malo to šta je do tebe, da ispromovišeš, da ti ljudi vide, čuje, moraju da negde da te ima negde. Ovo ostalo ne može ništa se isplanira. Znači, ili će proći CD ili neće, a hvala Bogu vidim da pesme prolaze i da taj pravi, taj neki... Feedback? Ne mogu da... U momentu sam... Očekujem pa tamo negdje u septembru. A šta je ono privatno? Tad ćemo da... I dajte taj koncert. Šta privatno volite da slušate? Pa sve. Jel da? Pa sve. Mada najviše ovo što u stvari i pevam. Da ne bude sad ono kao svi volimo. Da. Volim sve da čujem nekako, volim tu svaku vrstu muzike, naravno. I otvorena sam za sve i slušam sve, ali najviše volim ovo što u stvari ja. Neki pop, folk, ne znam šta je ovo. Pa, koji volimo svi. Šta misliš, da li da idemo da se rastajemo muzikom? Ja kažem, neko mi nadali da su rastanci najljepši uz muziku. Jo, znači da. I da se rastanci uz muziku najviše pamte. Jelmo, moramo da pustimo da ide sprema sa Čuna za Tarapanu. Žena mora da ide, ali... Na YouTube nove pesme da slušate? Do tada, znači, i gledamo se ponovo. Obećavate da će nam doći ponovo. Svakako. Bilo vam je lepo kod nas. Hvala vam što ste me pozvali. Naravno, kad god imam vremena, doći će, odazvat će se, super je atmosfera, sve. Hvala vam, stvarno. Najlepše vam. Hvala što ste ulepšili popodnje. Svaka vam čast. Aplauz i za Bastu, još jedan veliki.